Mito, vidi ko nam je došao. Dobar dan. Zdravo, Pantiću, spasioče moj. Gospodin Sotir je došao da ti se obaška zahvali. Zdravo, Pantiću. Zdravo, ljudino. Poštenjačino. Odi da te poljubim. Daj mi ti tvoju časnu i poštenu ruku. Čoveče, pusti mi ruku! Ti pusti ruku, jeli? Pošta pečinu, jeli? Fali ti 30.000 maraka, jer? Pa si došao nas da razjebeš. Šta je ovo? Revolver, druškane. Oni tu cevku, molim ti. Duga 9 ima da te izbušim ko švajcarski sir. Gospođo. Likvidirat ću te ko besnog psa. Popišam ti se na marke. Dobro, pišaj, prijatelju, kako hoćeš. Zbog tih tvojih usrnih maraka ostao sam bez posla. Došao si da me biješ u rođenoj kući. Vređaš me pred rođenom majkom i ženom. Neće valjda zbog ti piši i maraka se poubijemo sad. Hoću još da raspalim. Udri, mama!